Utisak je izvanredan s obzirom da smo uspjeli da se kvalifikujemo Rusi. Mislim da su ti igrači imali kvalitet i pre ovih kvalifikacija. Ali sama činjenica da su jedan meč izgubili, dva ne rešili i ostalo pobedili, dovoljno govori da su zaslužili da se nađu na završnom turniru u Rusiji. Mislim da se ponavlja neka istorija. Recimo, ja sam 98. igrao u Mondeo Francusku, mislim da smo 90. učestvovali zajedno. 2010. smo zadnji put učestvovali na jednom idealu, sada posle 8 godina ponovo, znači sad sam sa druge strane kao trener, znači kao deo stručnog štaba koji je bio za ovu reprezentaciju i kažem da pre svega ovi momci imaju izvanredan kvalitet fudbalski, ljudski na prvom mestu i mislim da su stvarno posle svih tih događanja koji su ih pratili u prošlosti zaslužili da budu na mundijalu. A šta će biti na mundijalu, kažem, to je teško, mnogo teško reći. Mislim da treba da se spreme, pre svega dobro, da imaju izvanredan ambijent kako smo mi imali u Francuskoj, da poštuju sve ekipe, ali da veruju svoj kvalitet i nemam sumnju da će sve učiniti da svoju naciju obraduju dobrim igrama, a nadam se, kažem, da će, ne sumnjam, proći prvi krug i nadam se da što dalje, pa čak i do finala, što ne razmišljati o tom pravcu, kažem, ova ekipa ima kvalitet i svi ćemo sigurno biti uz reprezentaciju, tako da, kažem, mislim da će opravdati očekivanje nacije. Pa mislim da će nam najteža utakmica ta prva biti psihološki, zato što, kažem, prva je utakmica na mundijalu i mislim da svi nas smatraju za favorite. Kažem, jesmo na papiru favoriti, ali uvek govorim da u fudbalu mora to da se dokaže na terenu. Biće nam podjednako teško i sa Švajcarcima, u Brazilu i da ne govorim, ali kažem, trebamo ići korak po korak. Prvo ta utakmica sa Kostarikom, pokušati da se pobedi, onda sa ta tri boda će se i lakše igrati u nastavku kvalifikaciju. Ali opet tvrdim, posle svega što se događalo, posle svega koja je ova generacija pretrpela u svim prošlim kvalifikacijama, i ovo je veliki uspeh srpskog fudbala. Ono je bilo Jugoslavije, ali srpskog fudbala biti na mundijalu. Ne treba opterećivati momke nekim ambicijama, recimo da treba da uđu spremno, motivisano u svaku utakmicu, kažem, imaju kvalitet. Jer i oni igraju svim evropskim velikim klubima da pokažu da i ono što su uradili u kvalifikacijama nije bilo lako. Ja mislim da će to sigurno treba da uživaju, jer Mundijal je smatra najbolji fudbalera i da pokažu sve svoj kvalitet. Pa Švajcarci su, kažem, reprezentacija koja je izuzetno dobra i učestvuju stalno, znači, na tim velikim takmičenjima i sigurno da nam neće biti lako, imajući u vidu da smo nas je dobro poznaju na ovom nivou, sve reprezentacije skoro dobro poznaju, ali kažem, mi ne trebamo da razmišljamo o njima, trebamo da razmišljamo o nama, da se dobro spremimo, da smo svesni, da smo izašli iz grupe koja je imala tri učesnika evropskog prvenstva, gde smo izašli kao pobednici i to nam daje za pravo da se nadamo. Ali, kažem, ne treba i da se opterećuju ni Kostarikom, ni Švajcarcima, treba samo da razmišljaju da sa svoj kvalitet fudbalski koji imaju, da se predstave u najboljem svetlu, ako tako bude, ja nemam sumnju da će napraviti dobar rezultat. Pa, obično se pokazalo da su te reprezentacije Nemačka, Španija, Francuska, znači sve te fudbalske sile uvek figuriraju za svetskog prvaka, za naslov svetskog prvaka. Kažem, opet u fudbalu niko ništa ne može da garantuje, niko ništa ne može da tvrdi. Španija je bila na prošlom, ako se ne varam, svetskom prvenstvu eliminisala već u prvom krugu, a već branila je titulu svetskog prvaka. Znači, na tom nekom nivou sve će zavisiti posle mnogo utakmica koje će igrači imati do kraja znači, sezone, kako će doći na mundijal spremni, motivisani, povrede, sve, znači, sve te sitnice će uticati na konačan ishod. Ali, kažem, treba tražiti sigurno svetskog prvaka u tim vele silama i dodati Srbiju. Ja bih volio da smo to mi, ali kako nas ne smatram iznenađenjem, kažem, poznajem dobro te igrače, znam, znači, njihov kapacitet igrački i
Tako da ne mogu da kažem da ne želim da budem iznenađen, nego želim da dokažemo na našu klasu, ali kažem, sigurno da će biti reputacija koja će Senke, znači, pokazati, jer tu uvijek je mundijal plasirao neku reputaciju. Ne trebamo zaboraviti da su svi kontinenti, znači, napredovali u odnosu na mnogo godina unazad, znači fudbalski, da je to sve dovedeno manje više na neki isti nivo, ali sad precizirati i reći ko, teško, kažem, teško je prognozirati. Ja kažem, daj Bože da mi budemo ta reprezentacija, ali ja ne želim da radio sam sa tim momcima, ja ne želim da oni budu iznenađenje, želim da to bude stvar. I nemam sumnju da će sve učiniti da obraduju Srbiju. Pa kažem, teško, veoma teško, treba tražiti, znači, u reprezentacijama koje sam nabrojao. Ja, što se mene lično tiče, ako je to moguće, ja bih hoće da bude Španija-Srbija ili Srbija-Španija, zato što su to dve zemlje gde sam u jednoj rođen i gde i dan danas je moja zemlja, u drugoj gde živim zadnjih 20 godina, ali kažem, volio bih da ako je moguće, i Srbija i Španija i da Srbija bude svetski prvak.